CX YouTube kanala. Moje ime je Atila i na forumu me znate kao Steamroller. U ovom kratkom video materijalu ćemo predstaviti način funkcionisanja PWM sistema i njegove prednosti. Prilikom laganog rada na računaru sistem ostaje tih. Unutar kućišta merimo 40 decibela buke. Preko EasyTune softvera možemo pratiti trenutni broj obrtaja ventilatora i također možemo vidjeti i naš PWM profil. A sada ćemo opteretiti računar arhiviranjem da bismo vidjeli kako PWM sistem reaguje. Broj obrtaja odmah skače na 1000. Radi dodatnog opterećenja sistema, u Photoshopu ćemo da otvorimo jednu fotografiju i malo ćemo da brljamo po njoj. Brzina ventilatora i dalje kruži oko 1000 obrtaja u minutu, a buka unutar kućišta je oko 52 decibela. Pošto ovo nije dosta, mi ćemo ugasiti arhiviranje i pokrenut ćemo pravi stres test. Obratite pažnju kako ventilatori odmah reaguju na porast temperature procesora. PWM profil možete i direktno mijenjati radi optimalnih podešavanja. Pravu prednost PWM sistema i Noctua ventilatora možemo vidjeti kada ugasimo i hard disk. Računar sa ovakvim podešavanjima bukvalno bude nečujan. Merena buka unutar kućišta je 30 decibela. Ta vrednost na udaljenosti od 1 metra bi bila ekvivalentna buci od 5 decibela. Za sam kraj ćemo čisto iz zabave pokrenuti stres test još jednom, samo da bismo čuli turbulentni skok ventilatora. Hvala što ste gledali ovaj video. Nadamo se da će biti od pomoći svakome ko planira da napravi svoj sistem PWM ventilatora. Ćao!